najviše dubstep mix. Motorbike helmet sam našao. Znači, ja na glavi imam sunčeve naočale, gas masku i helmet taj, motorbike helmet. Ne da bi se ugušio ne. Da radim kombinacija, ali sve imam na glavi. Znojića onako. Oni se. Kad mu uvijek tamo žedane? Jasno. Mi smo još malo u gorku. Evo to ljevši. Ja, evo sam. Mrtav si. A znaš? Krenula si, što bliže. Slomio sam si noge. Vidiš. Slomio sam si noge. Kako si? Print screen. Ja sam ti rekao da kad se mi nađemo, još nismo našli. Čekaj da vidim je lajno za ničem. Čekaj, ću slomio Kaj sam slomio noge? Alfa. Jesam. Nema se, više se nebo oporavio nikada. Tišina. Kad slomiš noge jednom, nema tu podrška nas. Sad ćemo ruski. Kad slomim nogu, je pitao, možeš ovo? Ne, ništa piše, piše hungry. Rekao sam ti, Alfa. Čekaj, si bio glavan želan, možda pokazao. A, gdje si Luka? Pa na stazi. Si si na lijevo? Ne. Tebe međe tvoje sve od te. Kaj se hoda spava, šta sam stisnuo? Pa ih zakon slegli ruin. Dobro, dođi skoro. Nemoj iz noge pukli. Luka, tamo gdje šta, ćemo provjeriti. Ma nema ništa. Samo baš tamo. Alkohol je ruin. Sve je ruin, da. Ne možeš jesti kad je ruin. Sranje. Korba sranje. Sada će samo onak troje likova još nama na serveru. Mi ćemo... Sve piše your dad, sir. Ja sam nešto. Kaj? Kako je ovo igra? Ima svoj blood sample. To će dobro. Čekaj da vidim šta još imam ovdje. Evo, kada sada provjerimo gdje mi idemo točno. Pa to... Wooden stick. A, kako ćemo naći u gorki, Luka? A budemo, da. Budem stick. Ne mogu naći ništa. Čići budem stick sam. Da popravimo damo, da. Rex, zakaj nemam Rex? Blood bag, je. Ko priča? Kaj? Ko si ti priča? Čuo bi me na Skype-u da sam pričao. Minuta si. Ja nisam čuo, nisam na to. Kad bi me čuo, kad sam jutila, mikrofon ne radi. Pa čuo sam ne mogu da priča. Ja sam čuo. Ja sam stišao ovo stvari, pa čujem baš dobro. Čekaj, evo radim to. Evo, kaže you guys. Gdje smo onda? To će ravno. You guys. Sad će početi pucat po nama, ja sam znao. Neće, mislim koliko lika, koji se već bolje da dva lika koji se sve nekak snađu. Gdje je frajer? Tak malo ljudi, vi ste naišli na toliko. A da, pičku materinu, sad znao, di smo li sad šta, sad sam stuc nekat. Kod sutke. Da, gubi mi se signal, znači da ne davaj. Pizdu materinu. Ali blizu. Mislio sam da ću moći hodat, ali kad sam krenuo hodat je... Kaj se zbog, možda slušam vidjeli. Kaj? Možda Uvijek slušam se vidi, sad ćemo skratiti, kad mi stanemo, on će nas ubiti. Nisi ti barely damage, ja ne vjerujem. Ok, si mi dao je previše damage. Ruined piše. Fuck sake. Meni ide 7... Pa udri po njima, udri! 7.62.39. Uspio sam se naći. The motion is already full. Ima. Pogodi. Luka ima šiltericu. Jesmo pogodili? Isto kao ja. Ja ne stavim. Jesi kaj, rezi. Ja Ja sam pun, Evo ti, Luka. Luka, imam nešto za tebe. Evo ti. Christine Priža. Ćemo usta, usta. Luka, ustani. Čekaj. Kako se radi, kako se radi? Moj F. 4. F4 ne radi. Strano. Ušt. Vidi kaj sam našao. Kaj si našao? Indiana Jones. Neko jede to nešto tu. Ne mogu uzeti taj Ja bi našao kratke hlače, please. Daj, čekaj. Ne mogu uzeti taj ken. Čujete li mene? Čujete li mene? Čujete li mene? Luka. Kompirala. Like X, Crash Cookie, X, Sega Today, Doris. Malo tako tako Luka. A mora biti poseban. Da, ja ne znam ovi tebi, ja išta ike. Deveričica. Hey guys, stop. Neko ne, hey guys. Zakaj to ne čujem? Ko se lego tako? Da. To je opet isti lik. Dobro, nije, ali šta je rekao? Hey guys. Jo, i to on isto rekao. Ja ti kažem, isti glas ima. Ali ja nisam čuo, to mi fascinantno. Mislim da ja sam se stišao sve da ne čujem neko puta. Jer mi se jedno uvijek stima. Luka, prosim te. Pa gledam otkud nas je vidio. Kaj vas to ne zanima? Stvarno stanite. What's good, baby? Od Gorke? Gdje stanite? A promijenili smo server. Pa stanite da vidim gdje je šupak, jebote. Stanite. O, gdje je Zoli? Nema ništa gdje sam, još nisam nikad ništa.
Ti kad ti šta smo jeli. Ajde, ja ću pobrat. Tako da neko skijanje. Gdje bio sam da. Ajde, ja sam mamac, štitite me. Kad se sjekirom ću ti. Da ima da puškim sjedu. Da li da ima I da se derem, hey guys. Jete ga sub fool. Soup fool. Što je to? Što je luka bio? Jebate, to se niš ne vidi.